8:46 minuta, gledate Probudi se i kao što smo obećali, evo mene na kraju ovde u bašti i eto, ostaćemo, ako ostanete sa nama do kraja, vratit ćemo se ponovo na more, pa kad već o moru pričamo, nekako uvek razmišljamo šta je to što nam je potrebno da ponesemo sa sobom, da budemo, na primjer, na plaži, koje su to neophodne stvari koje bi trebalo da imamo u jednoj torbi? Ili kako naša doktorka Katarina Bajec kaže, šta je to zdrava torba za plažu? I to najbolje da pitamo upravo nju. Dobro jutro. Dobro jutro, Marko. Pa šta je to nama sve potrebno kada odemo na plažu? Mislim, nije da ćemo uskoro da idemo. Zdrava torba za plažu i zdrav neseser. Odnosno, zdrav neseser ili torba, dobro. Jeste, jeste. Da vidimo od čega ćemo da krenemo. Da, ako pričamo o plaži, ja leti uvek krećem od jedne stvari. Ja mislim da nam je to najvažnije, to je krema za sunčanje. Znači, faktor 30 i veći, ovaj je 50 i više, ali u suštini taj faktor je nama, ljudi imaju nekad pogrešnu percepciju i misle da je sun protection faktor, odnosno taj SPF čuveni, u stvari koliko više vremena oni mogu da ostanu na suncu, ne, to je zabluda. Jednostavno, postoji određena količina ultraljubičastog zračenja koja je potrebna da bi došlo do određenih promjena na koži. Ovaj faktor samo označava koliko je možda više ultraljubičastog zračenja potrebno da do te promene dođe u poređenju sa tim kada ne postoji nikakva zaštita. Dakle, ne znači da ako stavite faktor 50 ne morate više da se mažete i možete 50 puta duže da budete na suncu. To ne znači da samo ujutro treba kada izađemo, treba da stavimo i to. Apsolutno ne. Koliko otprilike puta dnevno bi trebalo da mažemo? Na 3 sata, s tim što ja ću ti reći da ja svoje dete i sebe kada ulazimo u vodu mažem bukvalno nakon svakog izlaska iz vode. Bez obzira što tu postoji uvek oznaka da su oni vodootporni, ja sam uvek za to da u ovom slučaju od viška glava ne boli i da treba obnoviti taj sloj češće. Da, sad mi je palo na pamet, bukvalno imam tu sliku u glavi na plažama, kada vidimo da jednostavno, kada krenu da se mažu, pa onda bukvalno se vidi taj beli sloj. Ja znači, prekriveni smo celi. Ja mogu da ti kažem da sam ispravno, bila to dete. Ili nije, dakle. Pa svakako da nije, ne treba preterivati u tom smislu, ali recimo, to je Američka akademija dermatologa dala ljudima upravo zbog toga neku smernicu da je recimo za lice, vrat i dekolte dovoljno da se stavi, pardon, kreme koje su recimo kao dva prsta ili neki dinarčići različite veličine, a za celo telo recimo jedna kašika ili jedan šot. Naravno, svako proceni šta je to što treba. Da, ja sam pokušao to jednom, da to bude jednaka, nisam uspeo. E, vidiš, i ja isto nisam uspela. Jer ja valjda kad krene, pa kao ajde da... Vidiš, i ja nisam uspela da je baš jedna kašika, ali opet kažem, čovek proceni, znači ne treba ni taj sloj da bude vidljiv kao što smo mi, kažem, ja sam bila dete koje je bilo bukvalno kao da su me u kreč umočili, izvadili, eto tako, bela skroz od kreme. Ali isto tako ne treba ni stavljati recimo samo na neka mesta, a neke druge otkrivene delove tela ostaviti nezaštićene. Je li ima neka razlika? Ovo je u ovom tečnom, je li tako? Ja sam se, Marko, namazala, ali evo tebi, da ti nisam kamo delo. Sad se, na primjer, vidi razlika ko je manje na suncu, odnosno na tebe i mene. Ono što sam ja naučila od dermatologa, koji su nekako ljudi kojima je to najbliže, jeste da je najbitnije samo da postoji UVA, UVB zaštita, dakle i od UVA i od UVB zraka, i da je SPF faktor dovoljno visok, dakle 30 i više. Nema veze da li je, na primjer, u spreju ili ovako, to je svejedno, bitno je da ima dobru zaštitu. Ono što takođe često kada krenemo na plažu, pored ovog faktora, recimo postoje ona odela koja se sada nosi, to je kompleti, čini mi se, one tanke majice za kupanje i sve. I to je, negde i to je dobar savjet. Tako je. I uopšte mi koji smo u gradu, recimo, i ne možemo da budemo u zatvorenom, jednostavno zbog posla moramo da budemo i na ovakvom suncu i ovakvim tropskim danima, nije loše da neke lagane tkanine koristimo koje prekrivaju celo telo. Dakle, da što manje delova kože bude izloženo direktno suncu. Da, i sa njima možemo i u vodu, tako da to je. Postoje, da, i određene, čak najviše za decu i prave te kompletiće koji su i za vodu.
Kad se namažemo... Kad se namažemo, što se tiče plaža, ali... ono što ja nosim u svojoj plažnoj torbi, dakle, kad pričamo baš o plaži, to je verovatno i profesionalna deformacija, ali svakako veštačke suze. Dakle, nekada ti smeta voda, nekada ti smeta jednostavno, imaš taj osjećaj neprijatnog peckanja, takozvane su voće u očima, ali to jeste negde razlog, odnosno to jesu simptomi suvog oka, tako da veštačke suze su meni pa bukvalno deo lične higijene. Dakle, ja ih nosim sa sobom, izađem iz vode, obnovim svoj suzni film, tako da to je profesionalna deformacija. Vidiš, i to je deo moje profesionalne deformacije. Obavezno, bez naočara. Kao što štitimo kožu od dejstva ultraljubičastih zraka, tako isto moramo da štitimo i naše oko, jer i unutar našeg oka postoje strukture koje sadrže onaj pigment melanin. I kao što maligni melanom može da se razvije na koži, on može da se razvije u oku. Dakle, zaštita oka naočarima za sunce koje imaju 100% zaštitna sočiva, odnosno ljudi to uglavnom zovu stakla. Da, koliko kada kažemo, kada nosimo jednostavno naočare, mi često baš uzmemo neke najobičnije, najprostije, pa koliko smo im baš i sigurni da oni imaju toliko zaštitu? Ja moram da kažem da sam brend nije garant da je to sočivo 100% zaštita. Dakle, tu je najvažnije sertifikat, ovlašćene radnje, preporuka oftalmologa. Dakle, to su neke stvari koje nas negde čuvaju da dobijemo zaista ono što i treba, a to je da imamo tu 100% UV zaštitu. Idemo dalje. Dalje, šta ja obavezno savjetujem da se ponese na putovanje, probiotik je nešto što menjamo klimu, menjamo sredinu, pa samim tim promenimo možda i način ishrane. Probiotik je nešto što treba da se nađe sada, ne mora u plažnoj, ali u putnoj torbi svakako, odnosno u toj takozvanoj putnoj apoteci. Negde danas se mnogo pažnje, bar u našim strukturama i u našim krugovima, poklanja upravo zdravlju, odnosno tim stanovnicima i bakterijama koji žive u našim crevima, i dosta oboljenja se dovodi u vezu upravo sa tim. Da, i ono što je zanimljivo jeste da mi ipak sa probiotikom treba da krenemo nekoliko dana ranije, pre samog puta. To često zaboravljamo, pa kao, kad krenemo na put i dođemo tamo i već skontamo, aha, tad smo već shvatili da smo možda čak i malo i zakasnili, pa onda krenemo sa probiotikom. Da, ali savjet jeste da se krene par dana ranije. E sad, ono što ja isto uvek savjetujem, posebno kada se ide sa manjom decom, u vašem putnom neseseru trebalo bi da se nađe jedan toplomer i neki analgetik i antipiretik. To je nešto što je prva pomoć ukoliko dođe do povišene telesne temperature. Naravno, nekad kada su ovakve vrućine, povišena telesna temperatura može da bude i posledica pregrevanja i neadekvatne jeste rehidratacije, ali svakako to je prva pomoć. Naravno, sve dalje što se dešava, ukoliko se nešto komplikuje, naravno da je adresa lekar, ovo je samo prva pomoć da se zbrine čovek do odlaska lekara. Ono što još ja nekako u svom putnom neseseru imam, to je uvek neki antiseptik. Da li je to alkohol, da li je to betadin, sterilne i nesterilne gazice. Ove su već nesterilne, jer su... Ove su nesterilne jer su već otvorene, ali i sterilne i nesterilne. I ja uvek nosim, moje dete mene dosta podsjeća, moje mlađe dete mene dosta podsjeća na mene u tom periodu, i moja mama stalno je imala problem sa ubodom na ježa kada sam ja u pitanju vađenja bodlji, tako da sam ja bila ono dete koje ja mislim da je na svakodnevnom nivou imalo takozvane mini operacije u kući vađenja bodlje ježa. U suštini, iglica, sterilna iglica je nešto što nije loše da se nađe. Je li nam je jod potreban tom prilikom da imamo za svaki slučaj? Bilo koji antiseptik. Dakle, jod jeste antiseptik, alkohol, betadin, bilo koji antiseptik jeste bitan, jer to mesto treba naprskati. Kada se ta bodljica vadi, šta je bitno? Dakle, bitno je da se ne ide direktno, zato što to dodatno može da komplikuje, nego se bukvalno sa strane priđe, sloj po sloj kože se postepeno
podiže, kao da se odstranjuje dok se ne dođe do bodlje i zatim se samo podminira i ta bodlja odstrani i izvadi i nakon toga se to mesto... Se opet naprska i opet se zaštiti, jel tako? Samo se naprska dezinficijensom. Naravno, ukoliko se crveni to mesto, komplikuje, otiče, boli, toplo na dodir, to je nešto što svakako treba... Dobro, pošto moramo da ubrzamo, ovo je metar. E vidiš, to se slučajno našlo u mojoj apoteci, ali to je jedan najobičniji metar i kalkulator body mass indeksa, možda nije loše da vas negde drži u fit form ili da vas natera da se pozabavite i fizičkom aktivnošću na moru. Ali vidiš, ja to nekako često nosim sa sobom, to je verovatno i neka vrsta profesionalne deformacije. Odlično, da. U suštini dali smo neke osnovne stvari i sad kad smo se lepo pripremili, čini mi se, za more, hvali nam još da stavimo neki šešir i evo stavit ćemo naočare i onda možemo polako sad zajedno da otputujemo u Pulu. Možemo da otputujemo u Pulu, ja se radujem i flašicu vode sa sobom i Marko u Puli i mi ovde.